da postane sigurno najbolji srpski košarkaš svih vremena. Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Piči sunce, ali nije problem, zato što danas cepam u Horse Challenge i to u hangaru, tačnije u zatvorenom. Sve u svemu, danas cepam s jednim starim reprezentativcem i definitivno nevjerovatnim talentom koji nije imao sreće jednostavno u karijeri, jer ga je povreda, opasna povreda sprečila da postane sigurno najbolji srpski košarkaš svih vremena. Dečko koji je izgledao kao Kevin Garnett, a tako je igrao, bukvalno sa najlepšom mogućom tehnikom šuta. Danas cepam sa njim, Horse Challenge, u pitanju je Nemanja Aleksandru. Ja idem da vidim koliko sam spreman, bit će ovo veoma interesantno, ne znam koliko će da me zakucava kao Boriša, ali ja ću se potruditi da sa svojim trikovima njega dobijem. Tako da bez obzira na sve, ja mu spremam svakako jedan mali paket, poklon paket u saradnji sa Rodom i KSS Shopom, gde će se opremiti tačnije kao naše reprezentativci. Tako da, pićem ja sad u hangar na Horse Challenge, a vi pišite dole da vidimo ko će pobediti, Nemanja ili Nemanja. Ljudi, sve svema, evo stigao sam u hangar, čekam Nemanju da stigne, jedno ga provaljao je tamo nešto, si spreman, brate moj. Ne, jesi ti spreman? Ajde jednu trojku, dvije da se zagrejam. Zagrejam, ne zagrejam. Ma može, brate, i ko Duncan ako hoćeš. Ajoj, brate, znači nema trojke, bolje zakucava, ja? Sve svema, evo, stigao sam u hangar i sad ćemo Nemanja da raspalimo jedan lagani kors, da vidimo ko će biti bolji. A vi pišite dole u komentarima, obavezno, šta mislite ko će pobediti i koliko će dobiti slov. Evo, še jednu trojku, ajde. Kad se već namestio. Brate, smiri se! Ljudi, evo krećemo i ja prvi, sada je. Ajde, ajde. Matters.
ljudi neće ovaj horse u zadnje vreme, bro. Sad bar zakuca za kraj, ja nam za video, brate. Da, da. Da zakucaš jednom lagano, brate. Ali nemoj divljački. E, ovo čisto da se zna, brate. Ko je pobedi, one koji može da zakuca. Tako da, šta da vam kažem, ljudi, zapratite obavezno i Nemanju na Instagramu. Koji ćete vidjeti ovde dole ispod njega i hangar takođe. Gde treniram i gde volim da cepam, pogotovo preko zime kad nemam napolje da je treniram. Može da vežba ovde koliko god hoće. E, brate, to je najjača stvar, to je najjača stvar. Tako da obavezno posjetite hangar, znači evo kao što možete vidite, ovde se radi ljudi, ovde se ne zabušava. Znači ovde se radi i to se dižu ozbiljne kilaže. Tako da, to je bilo to, još jedno, pozivaj video traje već 20 minuta, znači bit će šta da se montira. Buraz!
hvala ti još jednom. Tebe čeka mali poklon iznenađenja koje ti spremalo Roda i KSS, to ću ti ja dostaviti lično. Hvala. Tako da, to je to ljudi što tiče ovog videa, ja se iskreno nadam da ste uživali, a mi se vidimo nekom drugom prilikom. Like, share, subscribe i ćao. Boom!